bevallit. Ja, det bevallit. Ja, lakujem ti majku koja se bavi politiku. Vidimo se večeras, budi dobar u školi. Srbije mobiliše policiju zbog okupljanja građana u opštinama u kojima je pobedila opozicija i pokušava da zastraši građane kako bi poništila demokratsku volju. Ljudi, to smo ubacili, oni moraju mnogo više da provociraju na nasilje. Tako je da se to raspali. I što kaže tvoja mama no? Ma ne znam, da li istina? Nema pitanja o mom poslu. Ne. Ne. Politizuju decu. Dobro je što ste pozvali na kontraproteste. Volao bi da ovaj put padne ta svinja Milošević. A, trebalo bi to raditi kao na Čauševskom. Hoću da razgovaram s tobom. Pa sad čekaj da završim razgovor. Kurac je... Vi ste ubice! Ja sve što radim, radim zbog tebe.